Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li ja mogu nešto da vas pitam? Kako da ne? Ja sam čuo da kod vas može da se gleda kroz teleskop, pa me nešto zanima. Da. Šta sve može da se vidi kroz njega? Može da se vidi Jupiter i Mars, to je sad na nebu. A mene zanima nešto drugo. Znate o čemu se radi? Mi za 2 dana imamo kontrolni iz geografije, a odeljenje pored našeg ima 2 časa pre nas, pa sam ja mislio da dođem kod vas i da teleskopom vidim zadatke napisane na tabli, pošto će biti isti zadaci. Da li to može? Kad imate, koji je to ispit? Šta? To je predmet geografija, imamo preko sutra. Dobro. Pa sam mislio da dođem da pogledam u te zadatke i ja ću imati vremena da se vratim taman na čas. Pa malo sam zbunjen. Gde su prozori okrenuti? To sve zavisi. Ja sam jednom bio kod vas pre nekih 1.5 godina i mislim da se vidi naša škola. Malo ti precenjuješ mogućnosti našeg teleskopa. Znači ti bih hteo kroz prozor kako da vidiš zadatke koji će biti na tabli. A ispisat će na tabli. Da, učiteljica će da ih napiše. Pa to je čudna želja. Ako neko pita, ovaj razgovor se nikad nije desio. A znate šta još? Ova pitanja su iz geografije, imaju veze sa astronomijom, tako da ispada da vi ipak radite samo svoj posao. Znači, ako neko pita, razgovor se nije ni desio. Da. A kada je to? Preko sutra, u ponedeljak. A pa mi ne radimo ponedeljak. Onda ništa, hvala, doviđenja. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.